su zvali iz Berlina, kažu da čitavo jutro imaju problema sa serverima i sa podacima i kažu da nestaju podaci o klijentima iz banaka. A u naučnim institutima u Londonu, Bostonu i Moskvi nestaju podaci sa servera još noćas. Ne zanima me. Od danas smo na odmoru. Reci im da sačekaju. Danas je slavi slava, a to je važnije od njihovih dragocenih podataka. Za 4 sata krećemo za Srbiju. A tebe to nimalo ne brine? To što ćemo da zakasnimo na slavu, pa onako. Ne, nego to što svim naučnicima koje smo upoznali u Njujorku prošlog meseca nestaju podaci sa svih računara. Sve je otišlo. Dešava se. Mnogo je to dešavanja za moj ukus. Ja se ne plašim. Moji najvažniji podaci i radovi ostali su u Srbiji. Zakopao sam ih ispod kruške na selu. Zakopao si svoje radove pod krušku? Tako je. Nijedan haker to ne može da provali. Mišo, dušo tetkine, šta radiš? Jel se spremaš za slavu? Sve je spremno, tetka. Evo, upravo sređujem sobu. A ti to spremaš sobu sa revolverašima. Ajde, ćao. čekaj, sad ćemo mi te opet sede u igronici. 100% se... Pa da, evo ga, u igronici. E, sad ćemo to da sredimo. Igronice, ćao. Mišo, dušo. Spremaj se za slavu. Mesecima već kukaš da treba da dođemo i sad kad smo rešili da se vratimo u zemlju, ti igraš igrice. Morate da prestanete ovo da radite, pokvarit će im se svi ekran. Stanite malo. Zašto moram ovoliko da se sređujem za nešto u što uopšte ne verujem? Ne veruješ u slave? Pobogu. Mnogi moji prijatelji su ateisti, a ni ja baš nemam vremena da verujem u Boga. E, tu grešiš, Mišo. Imaš ti pravo da ne veruješ, ali je lepo da se poštuju tuđe ubeđenje i verovanja. Nisu naši običaji čudni, oni su vrlo čvrsto ukorenjeni u našoj kulturi, tradiciji i verovanjima. Ni vetar ne vidiš i ne možeš da veruješ u njega, a opet jasno vidiš kako se lišće i cveće mrda pred udarima vetra. Sigurno. Kako jedna naučnica može da brani takav stav? Daro, možda bi najbolje bilo da Miši ispričamo nešto o Bogu i religiji. Taman jedna lekcija pre nego što krenemo. Slažem se. Ljudi su oduvek posmatrali nebo. Najpre su sve astronomske pojave vezivali za neku višu silu, Boga. Sa neba se čekala kiša, koja je najavljivala dobar rod. Meteori su smatrani lošim znakom, koji donosi bolest. Pojave na nebu ljudi su ranije smatrali vrstom komunikacije sa Bogom. Ali zašto baš nebo? To je tajna koju su samo oni znali. Istina je negde tamo i vodi nas do mogućeg postojanja Boga, anđela, vanzemaljaca, ako ih nauka može otkriti. Etnoastronomija je naučna disciplina koja proučava prisustvo astronomije u narodnom stvaralaštvu. Uz pomoć etnoastronomije saznajemo koliko je narod u prošlosti poznavao i pratio astronomske pojave, kako ih je objašnjavao i koliko su ta objašnjenja u skladu sa današnjim naučnim otkrićima. Na osnovu etnoastroloških istraživanja se može utvrditi koliko su pojave na nebu uticale na svakodnevni život ljudi i šta su oni činili kada se pojave odigraju. Zbog svega ovoga je etnoastronomija kao naučna disciplina značajna za istoriju astronomije, za astronomiju, ali i za etnologiju. Dakle, tu si zakopao svoj hard disk. A, pre nego što smo krenuli na put. Čak sam napravio i malu mapu. 10 koraka od stare kuće. Od stare kuće? Okej. Okay. Prosledit ćemo kartu Miši. Ajmo. Zar nisu ljudi nastali od majmuna? To je neoboriva teorija. Niko ne može da ospori tvoj stav.
Postojanje Boga je najveća tajna i za to se ne traže dokazi. To je ona tajna koja od nas čini bolje ljude. Mnogi ljudi veruju jer im to pomaže da preguraju dan i postanu bolji. Jedna stvar mi nije jasna. Ti si naučnica, matematičarka. Kako to da braniš misterije tajne, iako je svrha tvog posla upravo da ih razotkrivaš i ljudima otvaraš oči? Mišo, ja nisam oftalmolog. Ja mislim da je neke tajne najbolje ostaviti sakrivene. Svet ne bi valjao kada bi sve bilo objašnjeno. Kako matematika gleda na problem Boga? Aha, tu nema problema. To je samo pitanje Boga i religije. U istoriji je bilo mnogo matematičara i filozofa koji su se bavili ovim pitanjem. Sad ću da ti pokažem. Potraga matematike za smislom beskonačnosti slična je mističnim nastojenjima da se shvati Bog. I matematika i religija imaju tajanstvene simbole, rituale i nedokučiv jezik. Obe koriste najdublje kutke naših umova i podstiču našu maštu. Matematičari poput sveštenika traže idealne, nepromenljive, nematerijalne istine u stvarnom svetu. Da li su naučnici i matematičari religiozni, zavisi od njihovih ličnih uverenja. Poimanje nauke nije garant da će neko verovati u Boga ili ne. Dobar broj značajnih matematičara bio je veoma religiozan. Takvi su bili Isaac Newton i Blaise Pascal. Međutim, jedan od matematičara koji su verovali da su im bogovi podarili sposobnost da razumeju matematiku, bio je Srinivasa Ramanujan. Kako? On je matematičke ideje crpio iz svojih snova. Ideje su mu navirale u bleskovima. Nikada ni sam nije imao objašnjenje kako. Pamet mu je došla od Boga. Ako želiš da simplifikuješ, da. Kao dečak, Ramanujan je sporo učio da govori. Sve vreme je provodio crtajući simbole po zemlji. Kasnije je svoj hobi nastavio pišući jednačine u svesku. Neke svoje radove poslao je čuvenom britanskom matematičaru Godfrey Harold Hardy. Hardy je, pošto ih je pogledao, došao do zaključka da su mogle biti napisane samo od matematičara najviše klase. Ramanujan je uvek dolazio do rezultata koji bi predstavljao osjećaj za intuiciju. Govorio je da samo u matematici čovek može doživeti Boga. Mišo, potrebna nam je tvoja pomoć. Ako je opet nešto vezano za Boga, pretekao sam vas. Upravo čitam Bibliju. Koje poglavlje? Poslednje, u Apokalipsi. A, pretpostavila sam. Svima je najzanimljiviji taj deo. Imaj na umu da je Biblija inspirisala mnoge filmove, knjige, videoigre, svašta tu ima. A za šta vam je potrebna moja pomoć? Poslao sam ti koordinate i mapu e-mailom. Treba da odeš do Mladenovca i iskopaš nešto što sam davno ostavio tamo. Neko zlato? Nešto još bolje i opasnije. Šta to? Informacije. Nema problema. A kad stižete za Beograd? Pa voz nam kreće za sat vremena. To je to. Stigao sam. Okreni se tako da ti put bude sa desne strane. Sada pođi tačno 10 koraka napred. To je to. Ovde je neko drvo. A sada počni da kopaš. Evo sad ću. Nego razmišljam nešto. Mi već 15 minuta pričamo o Bogu. Čovečanstvo o njemu govori već vekovima, a dokazi o evoluciji su svuda oko nas. Dovoljno je samo da počneš da kopaš i naći ćeš ostatke prošlosti i tragove postojanja. Hajde onda kad si tako pametan, ispriči nam šta znaš o evoluciji. Nekadašnja živa bića ostavila su mnoge tragove o svom postojanju. Ostaci uginulih organizama koji su nekad živeli na zemlji nazivaju se fosili. Ako neki organizam uginu, pojašće ga drugi organizam ili će se njegovo telo raspasti. Ali ako uginuli organizam brzo bude zatrpan zemljom, peskom, muljem, lavom i ako bude izložen visokom pritisku, od njega se može obrazovati fosil. U ostatke takvog organizma taložit će se mineralne materije, pa će ti ostaci očvrsnuti, okameniti se. Najviše fosila nastalo je od čvrstih delova tela, ljuštura, kostiju, zubi i rogova. Fosili najčešće predstavljaju samo delove tela, a retko čitav organizam. Na osnovu fosila naučnici mogu da pretpostave kako su izgledali organizmi koji su nekada naseljavali zemlju. Ostaci nekih organizama mogu da budu sačuvani u ćilibaru ili u ledu.
U Sibiru je otkriven zaleđen čitav jedan mamut, srodnik slona. Kako se zove nauka koja izučava ostatke nekadašnjih živih bića? Paleontologija. Dokaze o evoluciji pronalazimo i u građi organizama koji danas žive. Postoje druge naučne metode koje nam pružaju mogućnost da sagledamo evoluciju živog sveta. Mamuti su životinje koje su izumrle. Od svojih srodnika slonova razlikuju se po gustoj dlaci. On nam govori da su naseljavali hladne predele. Fosili mamuta često su nalaženi i u našim krajevima. Mamuti kod nas? Ne tako davno u okolini Kikinde, duboko u zemlji, pronađen je dobro očuvan kompletan skelet mamuta. Kljove su bile duge 2 metra, a sam skelet 4 metra. I to nije sve. U našim krajevima nalaženi su ostaci ne samo mamuta, nego i krokodila i lavova. Nema šta, bogata je naša zemlja. To samo pokazuje da se na ovim prostorima klima u prošlosti više puta menjala. Bilo je perioda izahlađenja kada su ove predele naseljavali mamuti i otopljavanja kada su ovde živeli krokodili i lavovi. Naučnici danas pronalaze životinje za koje su mislili da su davno izumrli. U vodama Indijskog okeana pronađena je riba šakoperka. Na ostrvima oko Novog Zelanda živi tuatara, srodnik zmija i guštera. Kao i pravi fosili, oni nam daju dragocene podatke za tumačenje razvoja živog sveta. Našao sam nešto. To je to, to je to. Samo nemoj da otvaraš pre nego što stigneš kući. Hoće li neko da mi objasni šta se uopšte dešava? To su poverljive informacije, Mišo. Vidimo se uskoro u Beogradu. Spreman? Još pitaš. Jedva čekam da se vratimo kući. Ajde. Nauka može da dokaže nešto, ali nijedna naučna disciplina ne može da promeni ono što ljudi osjećaju i u šta veruju. Augustin je jednom rekao, ja verujem da bih razumeo, a razumem da bih verovao. Da, ali takvi su retkost. Naprimer, Karl Line. Sad ću ti ispričati. Nastanak živog sveta nekada su objašnjavali delovanjem neke više sile ili božanstva. Biblija kaže da je Bog za 6 dana stvorio nebo i zemlju. Karl Line, veliki švedski prirodnjak, verovao je da postoji onoliko vrsta koliko ih je u početku Bog stvorio. Tako se jedan poznati biolog složio sa Biblijom. U početku stvori Bog nebo i zemlju. Prvoga dana stvorena je svetlost. Drugoga dana svod nad zemljom. Trećega dana stvorio je Bog kopno kao i biljni svet. Četvrtog dana stvoreno je sunce da upravlja danom i mesec da upravlja noćima. Petoga dana stvorio je Bog sva živa bića u vodi kao i u vazduhu. Šestog dana stvorio je Bog čoveka. U to je verovao Karl Line? Da, i njegova nauka se bazirala na verovanju. Svet je stvoren iz različitih vrsta koje su međusobno razdeljene, dok im je stvorena priroda zajednička. Svet, dakle, ima početak postojanja, a može imati i kraj. To zavisi od volje Boga koji je svet stvorio. Jedino je Bog nestvoren i zato je On večan, odnosno nema ni početak ni kraj. Uvek je bilo naučnika koji su pokušavali da daju odgovore na pitanja o nastanku života na zemlji. To je u našoj prirodi. Mi tražimo smisao, saznajemo i sve pokušavamo da razotkrijemo. Čovjek je od davnina pokušavao da objasni nastanak i raznolikost živog sveta. U antičko vreme bilo je onih koji su tvrdili da su živa bića nastala iz vode, vazduha, zemlje i vatre. Da, ali šta savremeni naučnici misle o tome? Naučnici smatraju da se živi svet razvio iz nežive prirode, da su prvi živi organizmi nastali u morskoj vodi i da su bili jednostavne građe. Tokom dugog niza godina, od prvih živih organizama nastali su drugi, često složenije građe. Neki od njih nastavili su da žive u moru, a neki su se nastanili u slatkim vodama i na kopnu. Pa gde ste vi do sad? Kasnite već sat vremena. Mišo, bojim se da imam loše vesti. Potpuno je saobraćaj blokiran, ništa ne radi, nema šanse da stignemo na slavu. Ne razumem. Pre nešto manje od pola sata, jedna grupa hakera izvršila je udar na sve veće svetske banke, na institute, na korporacije,
na zdravstvo, na saobraćajnice i milioni i milioni podataka su izgubljeni, uključujući i naše, a i mi smo ovde zaglavljeni, ne možemo se mrdnemo uopšte više. Samo se tvoj teča setio da lepo sve podatke zakopa u zemlju. Jo, jeste. E, slušaj, pozvali su nas da pomognemo ukoliko možemo, a možemo, da se vrate izgubljeni podaci. Očekivao sam ovako nešto. Šta da vam kažem? Radite šta morate. Mišo, Daro, samo malo. Nije to tako lako. Sada nam je potrebna tvoja pomoć. To što si danas iskopao je hard disk koji sadrži moje najbitnije radove i veoma poverljive informacije. Ako postoji način da se stane na put hakerima, to je uz pomoć podataka na tom hard disku. Znači, sad i mene uvlačite u teoriju zavere. E, do sada smo mi tebe učili i vodili kroz prirodne nauke, a sada je došlo vreme da ti pomogneš nama. Miša, moramo što pre da rešimo ovu internet apokalipsu. U redu. Ako svet mora da se spašava, zašto da to ne učinimo mi? Samo mi recite šta da radim sa onim paketom?